Evo nas. Njegov, da. Da, da. Tu evo, manju. Da, evo nas u staračkom. Koji? Našli smo kuma Berna. Ilija, najstariji. Najstariji. A umere kumče? On je drugi po redu. Drugi? On je gore u stolcu. U stolcu. Ja sam bio... Ima je on mesnicu. Nedavno tamo i govorio sinu daj da odem. Da odete gore do nas, potrebali ste. I kada mi sin, nemam kada, a kad se vratimo išli... On je u Dubrovniku. Burac. Džaca. Ja, on je u Dubrovniku. A ovaj drugi je u Njemačkoj. Jes. Pa znam, čujem sam. I sad mi smo išli na Stolac i tamo... Na Bobanovo gorst. Trebinje. Trebinje, jes. I on je tu uzeo stan. Mm. Ja sam imao stan u Čepin, dobar. I taj stan sam na njega prepisao. Mm-hmm. Ajde, ja ću nego sutra snikiti, jer mati, nisam se oženio, da sam znao oženio se, evo tebi ženo sve, Bože, evo ti i kuća, evo ti zemlja, eto ti i penzija, ali ne dade mi se. Ne dade se. Ma vidim ja pozna... Isti čače. Drago mi je. Isti čače, jel? Ne, močila, imate rake, imala. Ili bolovala? Jes, dugo, 10 mjeseci. Ona je ono, Rodan Bjelović. Je. Otok Makčija. A je. I ona da umre. Je, očito, oba dve. Ja ne znam, ja sam bio onda u stanu, baš u Čepini. Taj stan imao. I sad doće ja to prodat. Vidio neku meni table, na table ono je... Pušiš li? Ne. Ne pušiš? Pušio sam bacio. Pametno. I sad sam ja to polijepio, kad je polao slika, a još reku, Boga mi umre kum ovde. Ovde i on zato. Odoši. A kad sam vidio, bio sprovo kao i učer. Mm. E, rekao da je danas ja bi otišao... Danas je... Sevoka ona umrla. Što je da? Sevoka, najljiče. Najljiče što je da? Sinu sam je gledao preko... Fejsa? Preko TV. A umrla je? Znam, ali nisam uspio vidjeti. Kad je, provod? Danas u dva, evo. Danas. Nisam uspio ni ja stići, pošto imam ovdje obaveze neke. A, kumane. Eto, gdje se nađemo, a? I ko bi to rekao? Ja sam ti ovdje. 6 mjeseci. Da ja priđem tebi, a ne znam da si kum, nego da vidim da gledaš slike prirode, pa rekao da ti pokažem ove konje što sam snimao. Jesi ti primijetio mene? Nisam te poznao, nisam. Nisi? Ne. Nego sam vidio da voliš prirodu, rekao pa ajde da ti pokažem ove konje što sam snimao. Joj, kad smo ti nas dvojica bili u Švicarskoj. Ti i moj čače, jel? Ja. On se opet nekako bolje snašao. Mi smo došli tamo s vozom i sad moj gazda mene za rame, njega, njegov za rame. E, idemo, čekaj, bom, gdje ćemo? Kale, čućete se. On je otišao s onim gazdom, ja sam vam. 10 dana niko za mene ne zna, ni Bog me čini rekao. Kad jedno jutro pismo me čeka. Bićeš na televiziji? Da. Kad ja objavim. Da pozdravimo naše sve kakanjcema, gdje bilo. Ja. I ovaj... I sad ja sa njim... Ono, sebi ja sebi... 10 dana dajem pismo sebe. U stanu. Odakle, ko... Kad on... Ume, ja ću se objasniti. Ja ću ono. Kada dolazi, kako znaš. Ja nemam dinara. I ja odem kod njega. Ume, ovako ću rad. Mene šiptari na malo nasjeti. Ajde. Traži para od gazde, pa... Bježmo. Bježmo. I tako. Da ne smije me kada je preko televizije.
Eto ga, lijep pozdrav.